nekad ide na vetar, on ne meri. On samo meri na postojeću temperaturu. On mora da zaštiće. Još minut. Još minut. Kad bi on Mnogo jako sunce utiče. onda nikad ne bi znao koja je prava temperatura. Ako utiče vetar na njega, onda nikad ne mogu da pokaže kada je to brzo. Normalno. Tako je. On uvek isto. Još 30 sekundi. 30? Da. On broji. Još 20. Oj, evo mu koje sunce utiču. Osam, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sad! Ujebote se na me. Nema više, ne vidim, izašli svi. Eno, snimaj njih. Ma da. Gde su oni? Eno, ja to, ček. Ma idi. Vidim ga. Evo, lepo, sve lepo. Evo, dva ostala odeže. Čekaj da snimim kamion, ej. Da snimim ovaj da je prazan. Otišli su svi. Evo. Gotovo, a su lepo otišli. Eventi su kako zadeš da gledao, a? A svi ti da ga otišli odavde. Odmah svi. Oni su Ja ne vidim ništa od sunca. svi